Vam sjajmo zajedno, čestitam. Čestitam na svemu, 112.74, jedno lepo veče. Fina čestitka za novu godinu. Johnny, tebi malo više išla ruka nego Duletu, ali brat, sve podođe vam. Ajmo. Dobro, eto, pre svega zahvalio bi se publici. Ovo je možda i najveća posećenost ove godine, verovatno zato što je jedan veliki praznik kod nas. Dok su mnogi sinoć proslavljali Srpsku novu godinu, mi smo bili u takozvanom karantinu, ali Boga mi, zato će nama večeras da bude Srpska nova godina. Čestitam, ajmo kapitan. Pa šta da kažem, ja... E se slažem sa njim? Na ovaj rezultat, ne, slažem se potpuno s tim što je Nikola rekao, odigrali smo jednu odličnu utakmicu, hvala publici što je došlo u ovom broju, nadam se da će nastaviti dalje da bude ovako puna hala, je stvarno je lepo za igranje. Play-offu ćemo pričati kasnije. Play-offu ćemo kasnije. Stepo, koliko je rampe bilo? Pa ne znam, bilo je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne vidim te, tu imamo, ti boli gaš kad ih nema. Pa nisu, oni su kući, ali došli brat da bodri. Brat je tu. Je li tako, tu je? Da, tu je, tu je. Ajde, zove ga da ga vidimo. Tu je neki. Izašao je već tako, izašao. Dobro, fina utakmica. Baš onako lepa utakmica. Jeste, lepo je i bilo je dosta publike, zahvalio bih stvarno navijačima. Bilo je lepo igrati u ovom ambijentu, jako važna pobjeda za nas. Ova nas pobjeda zvanično vodi u play-off i idemo dalje. Dobro, ovo je 112-74. Nikome niste utrpali ovdje. A nije se očekivalo, pazi, ovo je bio derbi. Jeste. Je... Spremali smo se, sam, mi smo se spremali dobro, imali smo samo par dana pauze oko Novi godini i sad oko Božića. Dobro smo trenirali svi ovdje, stvarno, i ove nedelje. Treninci su bili na vrhunskom nivou, spremili smo se dobro, ono je bio možda najbitniji utakmica ove sezone. Hajde pozovi Vasiljevića, a meni kaži nešto o njemu. Dobar je mali? Ko? Vasiljević. Aha, pa dobro, on je 2002. godište, došao je skoro, njemu je prva utakmica. Tako da dobro se pokazao, dobro trenira, vredan momak. Namestio ruku dva puta. Jeste, jeste, jeste. Važi ste. Idemo dalje.